Evo, nalazimo se na kraju promocije knjige o Olgi Luković-Pjanović, naše uvažene i saradnice, dugogodišnjeg prijatelja Dragoslave Goge Koprivice. Ja ću se samo istorijski vratiti na 120 godina od obeležavanja smrti Miloša Milojevića, kada smo zapravo nekako Milojevića vratili srpskom rodu i kada ste vi u okviru programa Niške Serbone poneli priznanje blagodari Olgi Luković-Pjanović. Evo, pitaću, da li je to možda bio povod za nastajanje ove knjige koju smo večeras imali prilike ovde svi zajedno sa vama da predstavimo? Kako da ne, ta plaketa blagodari Olga Luković-Pjanović koju sam dobila od društva Serbona iz Niša za tu spisateljsku moju aktivnost, svakako je da je bila jedan zamajac i da sam već možda od tog momenta ja u glavi počela da pišem tu knjigu, ne znajući koliko će to ipak biti nimalo lak posao, s obzirom da Olga nema potomaka, da su podaci i izvori o njenom životu jako oskudni, da su mnoge stvari za koje sam saznala u fiokama UDBA, prepiska njena sa Milošem od Mačve, Reljom Novakovićem i drugim naučnicima i tako dalje. Tako da sam, ali sa svakim tim mojim novim korakom pređenim na otkrivanju životnog puta i dela Olge Luković-Pjanović, ja sam stvarno, jedna vulkanska silina divljenja me je stalno zapljuskivala pred tom individualnošću, pred tom Olgom koja je bila individualnost, duhovne i umne vertikale od dna najdublje dubine do vrha najveće visine, pred tom Srbinjankom, viteškinjom, naučnicom, duše duboke kao lepenski vir. I tada sam krenula u ovaj posao i shvatajući koliko je njen život zapravo bio i tragičan lični život i koliko u stvari bila mučenica za srpski jezik i koliko je neverovatno, kakvo je neverovatno leksičko blago ostavilo ovom narodu našem. I tako da sam, verujte mi, bilo je delo dok sam pisala ovu knjigu i da sam plakala nad njenom sudbinom, nad onim što ona bila, vrhunskim. Znate šta, možda kad je u pitanju filologija, ona je bila stvarno svetski kalibar. Možda će biti preterano da je ono što je bio Tesla kad je u pitanju struja ili Milenković, ali u oblasti filologije i onoga što je srpski jezik, ona je stvarno bila veličanstvena. Veličanstvena i zadivljena. I to sam htjela kažem. A s druge strane, potpuno je na marginama i naše istorije i naše nauke i tako dalje. Ona koja je nije pripadala ni jednoj ideologiji, ni jednoj političkoj partiji, ona je pripadala samo rodoljublju svog naroda, shvatajući koliko je lažna istorija zapravo pogubna za sve ono što nam prestoji i za čitav naš srpski život, a u kojoj već toliko dugo živimo. I ta reč Dika, koja je ključno usmerila njena naučna istraživanja i dokazujući pred tim svetom i zapadnim svetom da je ta reč Dika, koja je zvanično, praktično važi kao grčka reč i znači pravdu, da je to u stvari jedna srpska reč i tako da, kažem, bila sam i plakala sam na mnogim delovima njenog života, koliko je molila i obraćala se i našoj nauci, Srpskoj akademiji nauka, da se formira jedan institut. Jer ovo što je ona uradila, to nije uradila Srpska akademija za pola veka u Brozovsko vreme. Pa samo građu koju je prikupila, samo leksičku građu, a da ne govorimo o tome, o izvorima, ali obraćala se, molila, to što ona radi zaista mora da stane država iza toga, ekipe, stručnjaka i tako dalje. Tako da je ja se nadam da će ova knjiga bar biti inspiracija mladim naučnicima, istraživačima, mladim Srbima, samim nama, samima, prvo da saznamo, jel, ko smo, ko su zapravo Srbi, koliko su stari civilizacijski narod, a zatim zaista da se krene u tu priču, jer kako je ona sama rekla, mi nemamo ni hidrogensku bombu, ni atomsku bombu, ni rakete, ali mi imamo ogromno, drevno, kulturno nasleđe, imamo taj predivan jezik star 5000 godina, iste starosti kao i naš opanak i naše kulture i tradicije. Tako je, vi ste rekli, Olga Luković-Pjanović je boginja srpskog jezika, a sada da dodamo da je Dika srpska
svetskog i priznatog srpskog jezika. Apsolutno, apsolutno. Velika dika, zaista. I jel ona je zaista dokazala, mislim, ona je ozbiljna naučnica bila. Tu nema pogodbenih rečenica i za nju nauka nije bila ozbiljna igra. I ona je stvarno, oslanjići se na dokaze i tako dalje, zaista dokazivala i dokazala tu starost i drevno srpskog jezika, predivnog srpskog jezika, koji je zapravo divan jezik i srpski jezik, čudo, čudo, kao što je ona bilo čudo od naučnice, i dokazala je zapravo da je on zapravo pramajka svih indoevropskih jezika. I tako da nadam se da će ova knjiga ipak biti neki zamajac, inspiracija našim i mladim naraštajima i mnogima, da zaista da krenemo tim putem koji je put, naš istinski put, i da siđemo sa ovog puta bespuća koji predstavlja lažna istorija i nauka koju evo već trpimo više od vek i po. I da se pozovemo na neki vid sabornosti po ovim pitanjima. Kako da ne? Pa videli ste ove novice, videli ste, meni se čini da je ovo veče bilo i neko veče sabornosti i misla i ljudi i ideja, i to je ono što nam fali i to je ono što nam da. A htjela sam još da kažem, pošto razgovaram sa predsednikom udruženja Miloš Milović, da je jedan od velikih učitelja Olgi Luković-Pjanović zapravo bio Miloš Milović. Kako je ona to rekla, ta zvezda neobičnog sjaja i jedan od velikih učitelja, i rekla nam je ono na čim je patila, zbog čega je patila, da se mi ničemu izgleda, kako je ona to govorila, izgleda da se mi od Miloša Milovića i od svih oni koji su se i pre i posle njega bavili pravom istorijom, izgleda ničemu nismo naučili. I zaista moramo stati na taj pravi put, da siđemo sa ovog bespuća. Ovo vidim sad na Kosovu, što je gađano, što je ovaj Šiptar gađao Srbinu u leđa. Videli ste da. Zapravo, ja mislim da nam već vek i po taj metak koji ide Srbima u leđa je zapravo lažna nauka i lažna istorija. Jer mi zaista bez te istinske istorije, bez toga da saznamo ko smo, zaista mislim da ne možemo dalje. Eto, ako ovo bude neki impuls, bit će divno. Svakako jeste, vidimo da smo na pravom putu, evo, nastavljamo i dalje, i druženje i saradnju, i u narednim godinama. Važi, hvala.